Pozdrav i dobrodošli na kanal Kozlovi Gaming. Danas radimo Warface, Crytekovu igricu koju su odradili kao i uvek na CryEngine-u. Inače, Crytek je firma koja nam je donela Crysis od 1 do dana današnjeg. Ovako, Warface je online pucačina FPS zasnovana na 4 klase. Znači, imamo ovako, uđemo u naš inventory. Imamo Riflemane koji su basic klasa, osnovna klasa, imamo kod njih automatske puške, secondary ili ti sidearm pištolje, imamo melee weapons, to jest noževe i specijalnu mogućnost da kolegama iz tima ili sebi dopunimo municiju. Druga klasa su medic ili ti lekari. Oni nose shotgunove ili ti sačmare, nose pištolje, nose isto, znači nose noževe, nose defibrilatore, to jest opremu koja mogu da ožive svoje kolege na terenu. U džepovima nose bombu i određeni heal mogu da vam daju, znači u toku borbe, sebi ili kolegama iz tima. Imamo inženjere, oni nose SMG, nose pištolje, noževe, daju armor svojim kolegama iz tima, mogu da postavljaju mine i imaju kao i svi ostali hand grenades, to jest bombe. I imamo snajpere. Oni su bukvalno snajperi, znači nosi snajper, pištolj, nož i bombu. To je to. Igra ima nekoliko moda. Evo ovdje imate ono kad kliknete na karijeru, šta ste otključali, šta možete da otključate. Imate ovo koje ste challenge završili i koje challenge, kakav je napredak u drugim challenge-ima. Imate shop. Shop u kome možete za ovaj in-game novac ili za ovaj, za ove njihove kredite koji se kupuju za prave pare. Možete da kupite oružje ili trajno, neka možete trajno, neka možete da iznajmljujete na nekoliko sati, za svaku klasu po osob. Imate da kupujete skinove, imate da kupujete svašta nešto. Znači, u principu, kad skinete igru, vidjet ćete. Ima, kao što sam rekao, statistikice, imate podešavanja kao i kod svake igre, imate podešavanja za kretanje, za, možete da kastomizujete kako vama najviše odgovara da igrate igru. Imate mogućnost da birate svoje nišane, postavljanje grafike, osvjetljenja, imate i auto detect dugme da vam sam otkrije šta je za vas najbolje podešavanje. Podešavanja zvuka i da li hoćete ili nećete da imate in-game chat. Igra ima co-op mod, ima special operations i ima versus mod i ranked mečeve koji se otključavaju kad dostignete rank 13. Co-op je u suštini PvE mod, a special operations je mod u kome dobijate ove specijalne nagrade, random boxove i te stvari. I versus je PvP u suštini. Znači imate Battle Royale, kao što ove moderne igrice tipa PUBG. Kao što PUBG ima Battle Royale, znači Last Man Standing, ko posljednji preživi taj najviše poena dobija. Imate mogućnost da birate kanale, imate mogućnost da birate servere, imate kontrakte, to je da izaberete neki dodatan cash da dobijete. Evo, da vidimo i kako igra izgleda. Dok čekate da igra počne, imate mogućnost da pucate ovdje po shooting range-u, da aktivirate ovdje na računaru, da berite sebi vreme za 30 sekundi koliko možete da ubijete meta. I imate ovamo levo dok nam ne nađe sad borbu za još 20 sekundi. Imate ovaj range za skakutanje, trčanje i gimnastiku. Isto imate da merite sebi vreme za koje ćete da pređete ovaj kurs.
za desetak sekundi nas pušta. I da vidimo šta će da bude i kako će da bude. Čekamo da nam učita server. Dodatno nam iskustvo daje da ubijamo protivnike sa granatama i da ih ubijamo sa headshotovima dok slajdujemo. Ja se izvinjavam. Blagi nazeb. Čekamo da učita svim igračima. E, ovo default ime koje vam da na početku igre, znači ovaj upa nešto, bla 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 bla, imate kad startujete onaj screen prvi gdje vam se nalazi da je skinuta igra, sa desne strane imate change ovaj display name. I tu promenite i ubacite svoje ime koje hoćete. Ukoliko nekom ne bude baš najjasnije, ostavite komentar ispod videa pa ćemo da odradimo kratki tutorial kako da izvedete te stvarčice. Da, čekamo sad da nas puste iz ovog. Na C imate mogućnost da postavite ovako nišane i ostalo. Ono što osvojite u igri ili što kupite. Tako da, kao i kod većine ovih ma dečko je ninja. Mi smo inženjeri, tako da baš i nemamo mogućnost da se jurcamo s ovim našim luđacima. Ali ni inženjerija nije za podcenjivanje. Da im pokažemo da inženjeri znaju da se bore. Vidite, grafika je sasvim korektno urađena, znači nema glitcheva, nema bugova, nema ničega, znači igrica je fenomenalno sređena. Ja se izvinjavam što učutim ovako ponekad, ali malo je nezgodno da se puca i da se priča u isto vreme, zar ne? Ma dobre, dečko, uđeš sa punim rafalom i rešavaš problem, je li tako? Evo mi odavde skratimo malo put da se ne bi gurali za kilove. Ajde, rođače. Ko zna po koji put ovaj dečko igra ovo? Gledaj ga, bro, ostavi sebi čoveka na leđima samo da bi uzeo što više kilova. Drčni frager, čovek, drčni frager. Ali ostavlja sebi ljude, znači trebao bi da pustim da ga ubiju, zato što ostavlja ovako drčno ljude da bi išao da fraguje. Pa ne, dečko je očigledno... E, vidjeli ste, ima i ovaj co-op sistem, znači da pomažete jedni drugima. E pa ja nisam medik, ja sam inženjer, dečko. Vrlo rado bi ti pomogao, ali... Evo ga, kolega medik, mislim da ga oživljava. Mislim da nije stigao. Pa mogo bi, ali... Kad bi gospoda hteli da stanu za čas... Moje ogbe su i puni, vidiš.
Dečko zapeo da puca po meni, ja ću da lečim armore ovim mojima. On zapeo, dečko će da puca po meni. Kako volim ovu puškicu, znači ova puškica je neverovatno dobra. Ma svugde je dobra ova puškica. Imaš li ti dečko armor? Kako stojiš ti sa armorom? Ne promašujemo, batice, ne promašujemo. Ne promašujemo. Malo smo promašili. Dečkove, stani me. Oho! Postavio sam amrud. Nisam to teo, batice. Batice, nisam to teo. I ukrade mi kill čovek. Ukrade mi čovek kill. Imate pozadi malo zvučnih efekata kako se moji psi igraju. Ko kaže da mi gejmeri ne volimo pse? Jel te ute pa bajča? Ne mogu. Si živ bajčo? Bace! Si dobro? Jesi. Ja sam bre fin čovek, volim i da pomognem. Nisam ja fragerčina. Koli me odvoli sad, neko sledeći ako nije on. Ma ne to bre, nego gledam kao da mi on roknuo čovek. Drugari, treba neko da otvori ovu konzolu, ej. Pošto ne možda prođemo. Gledaj bomba. Ruši se. Lele. Bežmo, braćo, zginu smo u vodu. Aktiviraj, rođo. Čime pucaš be ti, brate, kad ga iz jednog metka ubiješ? Aaaa, municije bez. E, dobro, pištoljčić nisam probao. Nemam scope. Dođu vam. Piton bio. Sad mogu da budem u Walking Dead. Sad sam faca. Kolega ubio snajpera. Gle, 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 opet neko zakasao. Lepo si ga izlečio, brate. Samo ga ti tako leči. Pa tako li se leči, drugarbe, majmune? Pa dene me sad ovaj kolega. Alo, pa što izađu s tebe iz helikoptera? Gdje ćete me, drugari? Ovo ne, zašto ja skupio još koji kill? Da li se ovaj kolega izgubio negde? Ne, me zaboravio da kupi burek. Aaa, nije kupio doručak. 8 minuta skoro igramo partiju. Neću s tebe, ti mi trebaš. A neće idete s helikoptera. E, sad ću da vam pokažem kako se rešava helikopter. Neće da umre. Aj, pogledajte. Oho, tu ćuš be, dečko be. Si ti normalan?
Znaš ti, ja sam ja inženjer, be. Ja ću da uđem u helikopter i da čekam na evakuaciju, pošto su vi prave pametni, očigledno. Baš me zanima da li može da se napravi samoutepstvo i zasede kad skočiš na elise helikoptera, ne možeš? Mnogo, mnogo lepo urađena igrica, znači sve u svemu stvarno lepo urađena igra, preporučujem svakom da je skine i da proba. 11 GB prostora je, igrica je osnovno iz 2013. godine, međutim umeđu vremenu su je dorađivali, sređivali i sad izgleda fantastično. Može sati i sati da se ubiju uz nju. Još kad čekate ovako neke nedoklepane drugare da dođu da evakuaciju. Ja ne znam šta pokušavaju, hoće da reše, ne znam ni ja šta. Ovi se vratili skroz na početak mape da bi došli ovamo. Ovo je 0 poena, ovo je 3000, 5000, ostavimo, mi smo drugi po poenima. Kill enemies using grenades, to nismo uradili. Ali smo ovo rešili. Kao što ste videli, igrica je zabavna, lepa grafika, fino urađeno sve. Pa ako vam se dopalo, subscribeujte se na naš kanal, bit će još ovakvih reviewa i gameplayeva. Lajkujte, šerujte da i drugi mogu da vide, možda se još nekom dopadne ova igra. Hvala vam puno što nas pratite i što nas gledate. Pa se vidimo drugom prilikom sa nekom drugom igrom. Sve najbolje i doviđenja!